Idemo sada u Brisel. Tamo je naš dopisnik Dušan Gajić. Lideri Evropske unije na dvodnevnom samitu u Briselu razgovaraju o mnogim temama, ali jedno pitanje je u centru pažnje. Kako oboriti ogromne cene gasa i električne energije? Samit prati, dakle, Dušan Gajić. Dušane, koje mere su na stolu? Da, lideri Evropske unije su zapravo rano jutros, negde oko 2 ujutru, došli do dogovora koji je ovde objavljen o načinima za rešavanje energetske krize, odnosno za ublažavanje posledice po građane i privredu, ali moglo bi se reći da je to ne korak, već pola koraka unapred. Postignut je dogovor o principima, o nekim merama, međutim, ne konačni dogovor. Da bi to bilo sve pravosnažno, potrebno je da se o tome još preciziraju i usaglase neke detalje, na tome će raditi Evropska komisija i možda će biti potreban čak još jedan samit u novembru da bi se sve to konačno utanačilo. Ali ono što jeste dogovoreno kao princip jeste, recimo, pre svega zamrzavanje, odnosno ograničavanje cena uvoznog gasa, bez obzira odakle on dolazi, kako bi se prosto oborila njegova cena. Međutim, mnoge zemlje, među njima najglasnija Nemačka, su se protivile tome, tvrdeći da bi, kako je to rekao kancelar Scholz u oči sameta, da bi političko određivanje cene moglo da dovede do nestašice gasa u Evropi. Tako da se očekuje da se ono što je komisija predložila kao kompromis, dinamičko ograničavanje cena, da to bude negde na tragu konačnog rešenja i dogovora, gde bi se cena ipak prilagođavala onome što se dešava na tržištu, ali ostaje da se vidi kako to može da funkcioniše u praksi. Takođe, dogovoreno je i da se radi na razdvajanju cene gasa od cene struje po takozvanom iberijskom modelu, gde je recimo ograničena cena gasa koji se koristi za proizvodnju struje, kako bi se oborila cena struje, što je tamo funkcionisalo, ali ostaje da se vidi da li je primenljivo na ostatak Evrope. Mehanizam solidarnosti, ako neka zemlja ostane bez gasa, sada je obavezno taj mehanizam uveden da bi druge mogle da priteknu u pomoć. I najzad, ono što je takođe dogovoreno, a može biti bitno i za nas, je platforma o zajedničkoj nabavci gasa, kupovini za narednu sezonu, i to do nekih 15% ukupno potrebnih količina, koje bi po principu nabavke COVID vakcina Evropa nabavljala kao jedinstveni blok. I tako očekivanje je da bi se tako dobila bolja cena, a u tome može da učestvuje i Srbija i drugi sa Zapadnog Balkana. Ovde u većem delu Evrope topliji oktobar nego što je očekivano je smanjio potražnju energenata, oborio već donekle njihove cene, što možda malo unosi optimizam, malo dobrih vesti na početku zime, ali to je i dalje daleko iznad, odnosno daleko od željenog nivoa i razgovori o tome se očigledno nastavljaju. Dušane, ono na što svakako treba da skrenemo pažnju jeste da su pojedine zemlje pokrenule pitanje pojačanog priliva migranata sa Zapadnog Balkana. Šta je rečeno? Da, to nije tema ovde na samitu. Dakle, priliv migranata i balkanska ruta nije zvanična tema samita, ali neke zemlje prema najavama će razgovarati o tome između sebe, Belgija, Holandija i Danska, tako je najavljeno. I sada se ovde zaista ta tema izbija u prvi plan. Ona je bila prikrivena mnogim drugim temama, od COVID-a pa do rata u Ukrajini, ali po onome što čujemo od političara, ministara, u medijima, ponovo migratska tema dobija na prostoru. Ovde konkretno u Belgiji se govori o brojkama koje podsjećaju na ono iz migrantske krize 2015. i 2016. Posebno je Srbija tu bila izložena kritikama prošle nedelje na sastanku ministara zbog tvrdnji da veliki broj tih migranata dolazi koristeći bezvizni režim koji Srbija ima sa njima. Vest koja je umeđu vremenu stigla je da se Srbija delimično uskladila već sa evropskom viznom politikom, da je uvela vize za građane Tunisa i Burundija, što je pozdravio recimo komesar Varhej. Kad je reč o Burundiju konkretno, upravo je to jedna od velikih tema ovde u Belgiji i Briselu. Građani te države, njih oko 600 samo prošlog meseca u septembru tražilo zahtev za azil, iako je po svemu sudeći reč o ekonomskim
ekonomskim migrantima, a ne o izbeglicama. To je 10 puta više nego u neko normalno vreme. Prošlog vikenda ovde oko 150 podnosioca zahtev za azil je završilo na ulici, uključujući žene i decu, jer vlasti, federalni biro za azilante, nema gde da ih smesti i to je nešto što podseća na slike iz 2005. i 2016. Bilo bi dobro u svemu tome da Srbija tu ne bude viđena kao odgovorna za ovaj novi priliv migranata, ali to je takođe još jedna tema, očigledno, o kojoj će se razgovarati narednih dana. Dušane, hvala na ovim informacijama. Iz Brisela se javio naš dopisnik Dušan Gajić.